potpuno neprirodno da ja stojim na ovoj liniji. Kažeš ne stani ti nago, ja sam ipak Savićević. Čekaj, Da se mijenjamo, ajde. To vam nešto slabo ide? A šta ću kad su male? Mogao sam moje donijeti. Ovi muškarci su malo trebali kuvat kad čamak što ide u teretanu. Upalu mišića, a dobiju. Može kafa? Dobro si sjetila da pitaš više. Mora od nečeg da se živi. Motaj to nazad. Stavimo još ovo i krećemo da se radi nešto danas. Ajmo, navalimo narode, gorivo, jeftino, ulja. Ja sam rođen za ovo. Dobar dan, gospodine. Da puštite telefon da zvoni i da se ne javljate, Jelkica. Kad vidiš ovako srećne ljude da si ih usrećio, da možda im pomogneš, pogotovo kad je zdravlje u pitanju, tu ne postoji umor.